Da li ste nekada čuli za nekoga ko se bavi umetničkim tapaciranjem u trodimenzionalnoj varijanti? Verovatno ne, jer se tim vidom primenjene umetnosti u svetu bavi svega nekolicina ljudi. Jedan od njih je i naš sugrađanin Robert Orsak, poznati kao Sepuku, koji u svojoj istoimenoj radnji već više od dve decenije pravi slike, fotelje, sedišta za automobile i motore i mnoge druge stvari od kože koje može umetnički obraditi. Sa 15 godina Robert je počeo raditi uz oca, povremeno je tapacirao sedišta za automobile, a za tapaciranje u 3D varijanti opredelio se posmatrajući sliku čuvenog mađarskog slikara Vizarelija. Video sam jednu sliku i razmišljao sam kako se može ta slika da se napravi, recimo od kože. Pa par puta sam pokušao i onda sam shvatio da jednu tehnologiju, da kako to ide. I onda polako počeo sam da se igram sa kožom, sve to, i na kraju shvatio da to može lepo i da izgleda jednog dana. I stigao do ovde. Nije ni toliko lako jer malo je velika tehnologija u tome da stigne sve do izražaja kako treba na kraju, ali zašto se ne bave? Zato što je mnogo precizan. Već 26 godina razvija svoj posao, a tokom tog perioda stekao je sva majstorska zvanja u zanatima koje koristi u kompletiranju jednog umetničkog dela. Učestvovao je i na nekoliko sajmova gde je izlagao svoje radove, a inspiracije su mu lična iskustva, ali i drugi ljudi. Reakcije ljudi na njegovu umetnost su različite. Pa neki mi kažu da šta je to kriks kraks, a neki ovaj se čude da stvarno šta je to. Pa dok ne probaju sve to, dokle ne shvate. Posle kad dotaknu sve to, da se vidi da to kako izlazi u 3D, sve to, onda shvate da u čemu je priča. Na granicama uvek igraš. Ili ludilo ili stvarnost, ili stvarnost ili ludilost. Pa na kraju shvatiš da kad izlaziš iz radionice, da može samo u New York ili Subotici. E sad sve jedno. Ti si u svom svetu, okej. Okay. I samo ime Sepuku predstavlja drevni japanski koncept časti koji podrazumeva najveću profesionalnost, požrtvovanost i posvećenost poslu. Ipak, interesovanja za ovakav vid primenjene umetnosti za sada nema mnogo, a umeđu vremenu Robert se bavi kreiranjem stvari od kojih se živi. To su šablonske stvari, skoro šablonske stvari. Retko ko ti traži ovo, recimo motoraši, sve to jakne ili motorno sedište. Retko automobili, jer to je malo i skupa stvar, ali handmade. Njegovi radovi ipak privlače jedan poseban tip ljudi. Ljude koje interesuje moje radovi su elegantni i otkačeni. Naročito onima. Robert je svoje radove izlagao na više mesta u gradu, a trenutno enterijer kluba Mladost obogaćen je njegovim delima.